Gospodin Dukić, ja ću pokušati da budem objektivan novinar, mada ovakvo suđenje i ovakve provokacije tokom utakmice koje su išle na ruku gostujućem timu skoro nije bilo ovde. Vi ste propustili prilike, imali zrelije šanse i bili ubedljiviji. Gosti su gol postigli iz jednog udarca do tog trenutka, da bi u drugom poluvremenu se izdogađalo mnogo toga što je, ja bih rekao, nerviralo i gledaoce i vaše fudbalere. Ne znam zbog čega vas isključio, ali to je samo, ja bih rekao, još jedan dokaz da je ovaj arbitar čudno sudio, ništa neću drugo da kažem. Prvo da vam kažem, ja ne želim da komentarišem suđenje, ima ljudi koji su za to zaduženi. Ja bih prije komentarisao igru, naše poluvrijeme koje smo mi odigrali prvo i primili kao petlići gol. To mene najviše nervira i mene kao trenera to zanima. Naša igra koju smo mi u prvom poluvremenu igrali izvanredno, imali par šansi, kontrolisali igru i onda u 44. minutu zbog nepažnje naših odbrambenih igrača, ne bih imenovao to ćemo u slačionici, primimo gol pri kraju prvog poluvremena, što je nedopustivo jednom ozbiljnom timu. U drugom poluvremenu smo opet dogovorili smo se u slačionici da nastavimo da igramo dalje kroz pas igru, da probamo da preokrenemo rezultat i jednostavno šansu koju nismo iskoristili u narednoj akciji protivnika, napravljene penal, da vam kažem, ono kako sam ja vidio sa klupe, ja bi ga svirao proti svoga tima, realno pričam, znači ja nemam razloga da branim nikoga niti da pričam o imenima, ali mislim da je penal postojao i uopšte nemam dilemu, ali o tome kako je sudio, ima neko ko će da odlučuje. Druga stvar, zašto je meni isključio, ja nisam uputio ni jednu ružnu riječ, niti pomoćnom sudije, niti glavnom, niti jedno, on je jednostavno prišao, ja sam malo burnije reagovao, izašao iz tehničkog prostora, on mi isključio, tako da ja jednostavno, ja zaista nisam čovjek koji vrijeđa i psuje sudije, tako da nije ni meni jasno, ali dobro, to je tako i imaju organi koji će to vidjeti, tako da jednostavno ja ne mogu da kažem. Meni je žao pirotske publike koja je došla danas, da kažem, na otvaranju sezone u Pirotu, bilo ih je ne znam tačno koliko, ali opet i bila i dobra podrška navijača i sve, i mi smo otvorili utakmicu kako treba, ali nismo uspjeli da budemo pametni, primili smo gol, kažem, kardinalne greške, napravili smo penal koji je za mene postojao i ja ne mogu da, mogu samo da čestitam protivniku na osvojena tri boda, a nama da radimo i da ispravimo ove greške koje su danas bile vidljive i nesvojstvene prvoligaških, to je profesionalnih igrača, pojedinih igrača. Neko će ovo platiti negdje. Da vam kažem, da li će platiti ili neće platiti, što bi rekli kod nas, ne lipši magače do zelene trave, ali ja sam u suštini prvim poluvremenom igrao zadovoljen, ali ne igra se 45 minuta, igra se 90 minuta i jednostavno kada smo mi krenuli na sve ili ništa, bilo je tu i nekih stvari koje mi nismo sebi smjeli da dozvolimo, ušla je malo i nervoza, ali to je fudbal, idemo dalje, radit ćemo. Glavu gore, prvenstvo je dugo. Tako je, idemo dalje i ja se nadam da ćemo mi u ovoj sedmici raditi na tome da ispravimo ove greške. Novi je tim, treba još posla. Jeste novi tim, vidi se to, ali bez obzira novi je tim bio u prvom i u drugom poluvremenu. Ovakve greške su nedopustive.